Moram da nađem dečka za 3 dana. Šta se dešava, reci mi? Nemam vremena za objašnjenje. Kafić je mirisao na svežem levenu kafu i umorne razgovore. Za šankom je stajala Marija. Ruka joj je drhtala dok je telefon držala uz uvo. Moram da nađem dečka za 3 dana, inače će me naterati da se vratim kući. Ne razumeš ti, prošaputala je, boreći se sa suzama. Glas sa druge strane nije mogao da joj pomogne, samo ćutanje i uzdah. Nije primetila da iza nje stoji čovek u tamnom odelu, visok, mirnog držanja sa pogledom koji nije bio radoznao, već zabrinut. Došao je tiho, naručio je vodu i ostao tu. Nenametljivo je čuo svaku njenu reč. Ako dođem sama na svadbu, otac će misliti da sam nesposobna, opet će pričati da sam sve upropastila. Spustila je slušalicu i obrisala oči, kao da briše dokaze sopstvene slabosti. Izvinite, stiže voda, rekla je ne podižući pogled. Ne morate da glumite da ste dobra, tiho je odgovorio nepoznati muškarac. Pogledala ga je vrlo iznenađeno. Umesto osude video se razum u njegovim očima. Nisam hteo da prisluškujem, dodao je on, samo ponekad stranci mogu da pomognu više nego bliski ljudi. Nasmejala se kroz suze, a kako biste vi mogli da mi pomognete? Da budete moj dečko na 3 dana? Ako je to ono što vama treba, da, odgovorio je bez trunke podsmeha. Ona je zanemela. Zašto biste to uradili? Malo je zastao. Pa, zato što sam ja nekada dolazio sam. Na događaje, na slavlja, na sastanke. Svi su mislili da imam sve, a nisam imao nikoga ko bi stao pored mene bez interesa. Kada ga je pažljivije pogledala, prepoznala je lice sa naslovnih strana. Mladog preduzetnika o kome su pričali kao o milioneru bez mane. Vi ste... Samo čovek koji ne voli da vidi suze. Blago se nasmešio. Dogovor je bio jednostavan. Pojavit će se zajedno, bez laži koje bi povredile nekoga. Samo prisustvo. 3 dana kasnije u svečanoj sali svi su gledali u njih. Njen otac je prvi put ćutao. Nije se radovao tome što je pored nje bogat čovek. Radovalo ga je što je konačno video samopouzdanje u njenim očima. A ona prvi put nije stajala pored nekoga da bi nekoga impresionirala. Stajala je pored nekoga koju je čuo. Onda kada je mislila da niko ne sluša. Poslednje večeri vratili su se u isti onaj kafe. Eto, rekla je tiho. 3 dana su prošla. Da, odgovorio je on. Ali nešto je tek počelo. Šta? Upitala ga je. Istina, rekao joj je. Pružio joj je vizit kartu, ali ne poslovnu. Na poleđini je pisalo: ne moraš nikada više da tražiš nekoga iz straha. Čekaj onoga ko će te izabrati iz poštovanja. Marija je shvatila. Nije joj bio potreban dečko za 3 dana. Bio je potreban neko ko će videti njen strah i ostati. Ponekad mislimo da nam treba neko da nas spase od srama, a istina je, treba nam neko ko će nas videti, ko će nas voleti baš takve kakve jesmo. Zapratite naš YouTube kanal Ispod površine za još ovako lepih priča. I pišite nam u komentarima da li vam se ova priča svidela. Vidimo se uskoro!